notre comune. Смешно, смешно, майки, ну что ты изговариваешь сад, Ева? Знаешь, сколько мне то смешно, что ты сад прыгаешь? Что ты видишь, до себя некого овца, ты мне парда, что я все лжи као бела. Ajde, pa. E, izmišlja me, ne poljubo došlo si. I mi učili uopšte da ja tebe sad napamtim. Ja sam rekao, je majmun ili majmun? Liči se ovo. Tak je da jedem po ceo dan, neću. A evo, nemoj da troše tvoje drago. Ajde, pa. E, izmišlja me, ne poljubo došlo si. I mi učili uopšte da ja tebe. Da jedem po ceo dan, neću. A evo, nemoj da troše tvoje dragoceno vreme. Ja sam rekao, je majmun ili majmun? Liči se odmah, odmah. Pa, mogu ja tak je da jedem po ceo dan, neću. A evo, nemoj da troše tvoje dragoceno vreme. Ti si dobio pitanje i odgovaraj novinar. A nemoj toliko da imaš amneziju.